Što se tiče realizacije prevoza, takođe smo veoma zadovoljni, s tim što bih napomenuo, građani koji nas gledaju verovatno znaju da u poslednje vreme imamo malo problema sa realizacijom kod prevoznika Lasta. Dakle, prevoznik Lasta se i nama obratio i istakao problem koji ima sa vozačima. Manjak vozača. Oni imaju manjak vozača, trenutno rešavaju taj problem, ali eto, to je ono na što i naši građani verovatno imaju pritužbe, možda se i javljaju. To utiče definitivno na građane, je li tako? Tako je, naravno, i to nažalost utiče na građane. Sa naši građani, odnosno mi smo ih tako navikli, da se oni organizuju prema planiranom redu vožnje. U Nišu nije bilo nekog većeg odstupanja i red vožnje se realizovao preko 99,5%, što je prosto neverovatno. Dakle, svako ko nam dođe u posetu, on je prijatno iznenađen realizacijom našeg prevoza i celokupnom organizacijom. Ovo sada što se eto dešava, nažalost, kažem, trenutno, nadamo se da je to trenutno i da će prevoznik Lasta uspeti da već u nekom, da kažem, narednom periodu reši i te svoje probleme kako bi našim građanima mogli da opet ponudimo onaj prevoz koji je planiran i na koji naši građani računaju. A kako da se građani informišu prosto gde ima možda nekih ispadanja linije? Jel vi dajete obaveštenja ili... Pa to je nešto što ni mi čak ne znamo. Dakle, da li neko... Ako je to unapred planirano, naravno znamo i građani mogu da se informišu o tome ukoliko pozovu naš call center, imaju broj na sajtu, mogu da pozovu, imaju, ja mislim, dva mobilna telefona i jedan fiksni. Međutim, to je veoma redak slučaj da neko planirano nešto ne želi da vozi zato što se njima svaki kilometar plaća. Ukoliko ne voze, prevozniku se ne plaća taj izvoženi kilometar, a pored toga ima i dodatne sankcije. Tako da ta sva odstupanja su neplanirane. A je li imamo, mislim, je li imamo sada trenutno podatak na koliko je linija Lasta u Nišu? Lasta vozi trenutno tri gradske linije. To su linije 9, 12, 30, Mukranjčevo, Branko Bjegović, kružnu liniju 34A i 34B.